da nam se obrate. Oni 2. maja sa početkom u 12 časova organizuju prvu kragujevačku biciklijadu i detaljne informacije također možete vidjeti o odlasku a bit će organizovan odlazak na prvu kragujevačku biciklijadu, možete vidjeti na grupi Čačanska kritična masa. Sada bih dao reč Dejanu Aničiću da ispred organizatora biciklijade kaže nešto više o tom događaju. Izvoli, Dejan. Dobro večer, Čačani. Ja ću sad malo da pevam. Šalim se. Želim da pozdravim pre svega jednim velikim aplauzom, molim vas, moje drugari iz Kragujevca, Proku, Saleta, Fokusa, ajde dignite ruke da vas vide ljudi, Hrvoja, pored one dve lepe mlade dame, Čačanke. Dakle, ljudi su gazili od Kragujevca do ovde, da bi ispoštovali ovaj ovde skup. Još jednom želim da pozdravim Ivana koji je ovo fantastično organizovao i da vas pozovem 2. maja ispred Skupštine grada sa početkom u 12 časova bit će organizovana prva kragujevačka biciklijada koja također nema takmičarski karakter, koja će baciti akcenat na građanke i građane Kragujevca, da počnemo da živimo zdravo, da malo više vozimo bajs, da malo manje vozimo kola, da bude manje buke. Jedino što hoću da vam zamerim, mnogo ste bili tihi danas. Ajde da vas čujem još jednom. Hvala vam puno, vidimo se 2. maja.